Surgeon Simulator ili ti operacija mozga. Sad treba mu operacija simulator, a sada trebamo da mu operišemo mozak. Ne, izvini faco. Maco faco. Jo, pa teče mi krv 7 minuta po sekundi. Eno ga zeleni. Još jedan boc. 1 mililitr. Ne mogu. Samo se ne ubadam do vreme. Jao sam svašta. Lagat ćemo da ovo svinjski mozak. Izovat ćemo gosta, mi ćemo reći da smo vegetarijanci. Dosta ti jajca. Au da treba ti sečem. Sad ti je glava šuplja, čovječe. Dobro, pukla ti je ta kakica. Maserati! Ode mi Maserati. Neka oči da imaju usta. Ovo je kratak klip, vidim. Taman ćemo da operamo ruke. To! Ljudi! Ovo je najkraći video, ja mislim, na mom klipu. Na mom klipu. Najkraći video na mom klipu. Ovo moram da zapišem. Zapisam. Progutao žvaku. Moram voda popijem. To bi bilo to za ovaj video. Hvala vam što ste gledali. A mi u sljedećem videu idemo dalje da snimam ambulance. Space. Ili My Man. Dobro, ajde ovdje ćemo malo da se zezamo. Ne, pošto je kratak klip, da vam pokažem i ovo. Nije to bi bilo to, nego to ću na kraju da kažem. Za one koje ne znaju, sad ću se mučim dok stavim ovo. Kako sam brzo stavio. Team Fortress 2. Igrica, valjda svi znate ko je. Ne su jate. Operišemo ovog lika iz Team Fortressa. Opala mi je kamerica. A vi se sad pitate šta će mi kamerica kad nemam facecam. Jedan je lak odgovor, a to je kao mikrofon, jer mi je mikrofon polomljen. Što je fora, ovdje nemam špric. Koja šiša šprica? Fora je u ovom videu Transplantation Heart. Kao onaj prvi video Surgeon Simulator, samo malo drugačija rebra, pluća, ljubičaste su pluća, rebra su malo zakrivljena. Daj mi druga. Trebamo još to rebra. Pa znam šta ću to. Ovo za sad nikad nisam prešao. Hteo sam da se čuvam. Ali znam da igram od Transplantation Heart. Obično, klasiko, da nije kaseta. Sad, ovdje imam nož u dobrom položaju. Samo navestim. I to je nož u pitanju koji se zove Leptir nož.
Zato što se vrti nekako. Seči mu srce. Fora što nema špric sad. Ali fora je što ne znam kako da mu zaustavim krvarenje. Ajde. Ja se stvarno izvinjavam. Nadam se da ne znate o čemu je reč. Skloni se ti. Ti nisi bitan u mom životu. Ti nisi uopšte bitan faktor u mom životu. Seči srce, čoveče, da ne budeš prce. Seči srce, ovo je teško. Kako je teško, ovo ne može da mu se ništa iseče. Opa. Mrnuli smo ovu ručku. Umreće nam ovdje na stolu. To je, sekli smo mu srce. Evo nas opet. Vadimo mu srce. Stavljamo ovdje za čorbu. Će biti. Ovdje ćemo sad morati da zaustavimo jer malo teže da se otvori frižider. Ipak sam ga brzo otvorio. Sada ovo lagano da ne pobegne. Uzao sam ga. Pa. Uzmeš srce. Srce moje malo. Oj, stavi se. Onda već. Ipak ne već, a da već. Uhvatio sam ga. Novo je veliko. Mislim da će da umre ovdje u sred. Ovo šta je, nije sigurno ambulansa. Kako se zoveš, nazvat ćemo te Jake. Brat na Boba. Bob, tvoj brat, isto transplantario se, menjao srce, ali on je preživeo, a ti neće preživeti. Vidite ovaj bug sa vilicom, stavit ćemo ti olovku dok nisi umro. Ne, ti ubrzamo smrt. That was not medicine. To je ono što ću zadnje reći. To bi bilo to. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao. Samo nešto. Da li smo nešto zaradili? Yes! Imali smo samo crveni, a sada... Controls. Brain 8. Bežična tastatura. Maserati. Moj Maserati sat. Branijana. A nije pisano Brain. Skloni ovu tastaturu, nervira me. U stilu ona... Da! Okrenije. Koji sam ja lik? Ajde onda napako.
daj. Tako, sad. Da krenem. Da uđe. Ne mogu da mlatim živce. Ulećemo... Oj. Dobra, disk 2. Prešli smo i kao 1. Nećemo ni disk 2. Da vidimo šta se deša. Na 1988. godina. Kako se seče srce? Ko je li ovaj Windows? Eksplantacija. Pa znao sam ja sve. Ovo nije zanimljivo. Da, vrati mi disk. Pusti. 7. Da vidimo šta smo sve to ne uradili. Jeste. Da. Jeste. Da. To je to, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao.